Ona je rešila da osvoji svet ako ga već nije osvojila. Krenula je iz Pariza pa nastavila u Čikagu, a krajem ove nedelje ide za Atinu. Kada je ispisala novo poglavlje srpske mode u gradu svetlosti, sve ostalo je bilo mnogo lakše. Upravo se vratila iz Amerike gde je predstavila svoju kolekciju na svetskom modnom festivalu u Čikagu, dizajnerka Suzana u turneju. Pa, posle Pariza, kako ste i najavili, jeste stvarno i Paris Fashion Week zajedno sa Serbian Fashion Week, ja opet moram da kažem, jedna mala žena rastom, ali velika srcem. Dobili, posle samog Serbian Fashion Weeka i Chicago Fashion Weeka, dobili smo sad tri prodajne objekta. Imamo, da, to je, imat ćemo nastavak u Čikagu i Americi. Samim tim imamo sada ponudu i pregovore koliko ćemo moći ove godine ili će to biti za iduću godinu sa jednim od velikih lanaca prodajnih. Mislim da i jeste to u stvari zato što ja to znam, zato što je to pravilno, zato što kad dođe iz Evrope njima je to sada, kada piše Made in Serbia, to je Evropa. Oni su presrećni. Drugo, te naše obrade su sada identične kao ovo. Naravno, volim da imam podršku nekog naše produkcije, nekog našeg lanca, ali o tom potom. Ja sam sama ovako sa Serbian Fashion Weekom i sa podrškom vas, svih medija stvarno, i mojih ljudi napravila ovo i ponosna sam. Zaslužuješ sve lepo. Pa 25 godina se borim. Apsolutno i sigurno sam.